Pozdrav ljudi! Evo još par korisnih trikova kako da sačuvate bateriju na vašem telefonu. Da li ste znali da Google Play može da vas špijunira dok instalirate aplikacije, to jest da nadgleda šta radite u pozadini i tako vam troši bateriju i pomalo špijunira. Šta je potrebno da uradimo? Uđemo naravno na Google Play, u gornjem desnom uglu imamo ovu ikonicu za naš profil, idemo na podešavanja Google Playa i na opšta podešavanja. Otvaramo znači opšta podešavanja, scrollujemo malo na niže i nalazimo opciju koja se zove optimizacija instaliranja aplikacija. Šaljite Google podatke o tome koje delove aplikacija koristi radi bržeg instaliranja, otvaranja i pokretanja aplikacija za svakoga na Play Store-u. Ovde možete da saznate i više, da vam oni objasne o čemu se tu radi, ali u svakom slučaju prikupljaju podatke sa vašeg telefona i to konstantno radi u pozadini i tako vam troši bateriju. Kao što možete vidjeti, ja sam tu isključio, tako da nema potrebe da bude uključeno, nećete imati nikakve boljitke ako vam je ovo uključeno. Sledeće podešavanje nije vezano za Google Play Store, već za sama podešavanja telefona. Znači, otvorimo podešavanja telefona, scrollujemo na niže i nalazimo opciju sa aplikacijama. Ovde šta je potrebno da uradite? U ovom padajućem meniju kada kliknemo ovde možemo da izaberemo poslednje korišćeno. Kada to uradimo ovde vidimo aplikacije koje su se zadnje koristile na telefonu i na primjer otvorimo početni ekran za One UI. Tražimo opciju baterija, otvaramo opciju za baterije i možemo vidjeti da ovaj početni ekran za One UI ima neograničena ograničenja, znači može da koristi maksimalno bateriju. Potrebno je samo da kliknemo na optimizovano i telefon će optimizovati ovu aplikaciju da ne radi puno u pozadini i ne troši puno baterije. Evo šta kaže, optimizujte na osnovu korišćenja ove aplikacije. Preporučuje se za većinu aplikacija. Isto to možete da uradite i sa svim ostalim aplikacijama kao što sam i ja uradio. Znači nalazimo opciju baterija i evo kaže optimizovano. Možemo da ga stavimo i na ograničeno, s tim što ova aplikacija više neće raditi u pozadini i neće vam stizati obaveštenja ako stavite na ograničeno. Najbolje na optimizovano. Ili ako vam treba performansa od nekih aplikacija, onda stavite na neograničeno i ona onda radi non stop u pozadini. Sledeća stavka nije vezana za bateriju i za njenu optimizaciju, već za bezbednost uređaja. Juče je bilo novo oktobarsko bezbednosno ažuriranje i dobili smo potpuno novu opciju. Znači, otvaramo podešavanje telefona, tražimo opciju zaštita i privatnost. Kada to otvorimo, potrebno da vam je sve ovako zeleno štiklirano. Idemo na još podešavanja i onda tražimo opciju koja se zove zaštita od krađe. Potpuno nova opcija na Androidu, to jest na Samsungu, zaključavanje u slučaju krađe. I evo, aktivirat ćemo tu opciju. Evo, princip rada. Ako zaključavanje u slučaju otkrivanja krađe otkrije da vam je neko uzeo uređaj ekran, uređaj će se automatski zaključati kako bi se sprečilo da bilo ko pristupi vašim ličnim podacima. Ova funkcija koristi senzore pokreta, uređaja, Wi-Fi vezu i veze sa pametnim uređajima kako bi pokušala da otkrije ako vam neko naglo uzeo telefon i počeo da beži. Imajte na umu, morate aktivno da koristite uređaj dok je otključan. Ja sam je uključio odmah i u kombinaciji sa satom, ako se veza naglo prekine sa telefonom i sa satom i GPS provali da se telefon naglo udaljio od sata, zaključat će ga i niko više ne može da ga otključa. Uz to imate još i opciju Find My Samsung, gde možete da pretražujete vaše uređaje. I evo, kao što vidite, moji uređaji su svi na mojoj lokaciji, uvek tu. Sad su trenutno slušalice i još 3 uređaja. Vrlo korisna i veoma bitna stavka za sve Samsung uređaje. Ako vam je video bio interesantan, lajkujte ga, podelite ga sa prijateljima, možda i njima bude zabavan i interesantan i naravno zapratite SZ Mobile kako biste pomogli u radu i razvoju. Hvala vam na gledanju i pozdrav do nekog sledećeg videoklipa. Ćao!